Zdravo svima, ja sam Dušan Kaličanin i danas ću komentarisati svoje Instagram fotografije. Znači, sam sebe, pa vi, ako hoćete, pogledajte. Mislim, pogledajte, nema ako hoćete, morate. Oj, Bože, što lupam. I ne zaboravite da kliknete subscribe na Mondo YouTube kanal. I evo nas. Prvo pa muško. Vidite što jedan mladi gospodin kači. Dušan Kaličanin official Instagram, slika iz hotela. Ja ovim pozdravljam ljude, ali ja sam napisao: budimo otvoreni onoliko koliko je dozvoljeno. Eto, bitna je poruka, a ova slika dopunjuje tu poruku, da ne budemo baš banalni. Forma nije idealna, jelo se slatko, priznajem, ali treba i da se živi. Ako gledate samo fotografiju, zaista je za osudu, slobodno me mrzite i kažete ovaj dečko nije normalno, to je muškarac od 30 nešto godina. Ja, meni je baš emotivno, vama je možda smešno. Ovo je Dušan Kaličanin kada je bio mali, sa nekim jako čudnim Deda Mrazom. Odvela me mama da primim paketić, naravno. Baš sam bio sladak, jel da? Imao sam neku svetliju kosu koja se vremenom, ne samo što je nestajala, nego se i boja menjala. Ja sad za sebe mislim da sam bio najidealnije dete, fino, mirno, mada moji roditelji kažu da nije bilo baš tako. Ja sam imao tako neke ideje da odjednom držim koncert, pa onda odjednom kažem ja idem u Hollywood, pa onda odjednom treniram karate, bit ću ninja, pa sam onda ninja, popnem se na drvo, pa onda tako svašta, vozim rolere u 3 ujutru. Jo, padne mi jaj slika. Pa ovo mi je jedna od omiljenih slika u ovom periodu. Moja devojka, Margo i ja. Ja sam napisao koliko smemo da se opustimo. Ne zaboravite da ovo je dobra stvar. Ja mislim da su nas ove maske takođe naučile da gledamo ljude u oči. Jer oči su ogledalo duši i govore sve. Zato, kada se i zaljubljujete, stavite devojci masku i pogledajte u oči. Hvala COVID-u. Eto, našli smo jednu pozitivnu stvar u ovome. Ne možemo samo negativno da gledamo. Život je lep. Ja se ovde nalazim u svom garderoberu. Često nam je mnogo bitnije kako izgledamo, šta nosimo i kako se prezentujemo fizički od onoga kako se zapravo osjećamo. Dozvolite sebi da nosite i pocepanu majicu i zgužvanu i nešto što vas u tom momentu obeležava, iako nije trend, iako prikriva ono što vi želite da istaknete. Najbitnije je da ste vi sa sobom dobro i da se zapitate da li vam sve što se oko vas dešava prija. Ako previše menjate sebe, jednom ćete prestati da budete vi. Nemojte to da dozvolite. I nemojte da dozvolite da to uradi Instagram za vas. To bi bilo to. Vidimo se nekom drugom prilikom, možda baš na Instagramu. Samo ljubav.